Dobar dan, moje ime je Sanja Petrov, vi gledate Briefing. Danas u studiju sa mnom je jedan od najuspešnijih mladih reditelja u Srbiji, Jug Đorđević, koji je svoje prve pozorišne korake napravio u Vranju. Sa njim ćemo razgovarati o slobodi, o novom projektu, o još uvek aktuelnoj predstavi Uspavanka za Aleksiju Rajčić, o utiscima o radu Vranjskog pozorišta od otvaranja nove zgrade 2019. godine do danas i još mnogim stvarima. Dobar dan i najpre hvala na izdvojenom vremenu za briefing. Hvala na pozivu. Reci mi ovako, od poslednje premijere predstave koju si režirao prošlo je tek nekoliko nedelja, a sada kada smo se dogovarali u vezi intervjua, bilo je malo neizvesno jer već radiš na novom projektu. O čemu se radi, da li je bilo vremena za predah i da li ti je uopšte potreban predah? Pa da, mislim, bukvalno sam imao pauzu nekih mesec dana i krenuli smo pre par dana sa novim projektom u Beogradskom dramskom pozorištu. Radimo Mizantropa Molijerovog sa divnom podelom inspirativnih mladih ljudi i ljudi sa iskustvom. Tako da, ako me pitaš da li sam imao vremena, uvijek ću ti reći da ne, zato što nikad nije dovoljno vremena za pripreme, ali s druge strane nekako neoliberalni kapitalizam nas je ustrojio tako da moramo da ulazimo iz projekta u projekat da bi imali da plaćamo račune, tako da nisam baš imao izbora da kao puno odlažem. Kakve su ti očekivanja od projekta? Mislim, sve je i dalje na početku. Pa da. Se može govoriti o očekivanjima? Pa znaš kako, uvek je na početku uvek ta neizvesnost da li je ideja koju smo mi kao autorski tim osmislili uopšte izvodljiva i onda je sad ta prva faza provere. Da li to ima smisla, šta treba menjati, tako da trenutno smo u toj fazi ispitivanja, ali kako opipam neki puls kreativni, mislim da možda bude jako zanimljivo. Da li uopšte vredi govoriti o tome kada se očekuje premijera? Pa da, zapravo je premijera zacrtana za 9. septembar, tako da imamo pauzu sad u julu. Sve je striktno, tačno. Vrlo je striktno kako funkcionišu ti kalendari pozorišni, tako da, kažem, 9. septembra je premijera, mi ćemo imati pauzu u julu, nastavljamo u avgustu i nadamo se da ćemo privesti kraju. I sada, da li ti je potreban predah uopšte? Pa, reći ću ti iskreno da, ali nekako, nadam se tom julu da ću malo da odem na more i da napravim neku pauzu. Hajde da se sada vratimo na ovaj prethodni projekat koji je i dalje aktualan. Prošlo je tek nekoliko nedelja. Bacila sam pogled na neke kritike i nekako zajedničko svim kritikama je, mislim na predstavu Uspavanka za Aleksiju Rajčić, je pozitivan komentar na tvoju odluku da predstavu postaviš u muzici i u stihu. Čak u jednom od intervjua si rekao da ste na neki način, da li je to bilo u šali ili zaista to misliš, da ste na neki način izmislili novi žanr, odnosno intimni spektakl. Da li je to bio prvobitni plan? Pa znaš kako, pošto sam ja pozvan da radim Aleksiju, to jest Uspavanku, Đorđe Kosić je to napisao kao svoj diplomski rad i dobio Sterinu nagradu za komad 2019. godine. Komad je napisan u stihu, tako da sam ja samo na osnovu moje neke rediteljske interpretacije prepoznao da je taj komad, da je suština tog komada ritam. I kada sam to prepoznao, onda smo sa autorskim timom krenuli da celu stvar portretišemo u tom pravcu. Nevena Glušica je kompozitorka koja je napravila ogroman i mogu slovno reći izvrstan posao, zato što pored troje glumaca u predstavi imamo i 6 operskih pevača koji funkcionišu kao neka vrsta hora, zato što i tema jeste napisana u stihu, međutim ona ima neki koncept iz slobodnog stiha, zato što se i referiše i komentariše iz današnje vizure. Tako da možda u neku ruku možemo da je portretišemo kao neku vrstu srpske moderne antike, tako da smo i tu taj hor nekako opravdali. I dalje želim da te pitam o toj predstavi. Koliko je kada su u pitanju komadi i predstave kod nas, i prvenstveno mislim na institucionalne pozorišta, koliko je zastupljena tema nasilja u porodici i tema nasilja nad ženama?
Pa znaš šta, povela se neka debata posle naše predstave. Jako mi je bilo zanimljivo da su mladi ljudi, pogotovo studenti akademije, komentarisali kako se to možda sad preumorni od sveopšte prisutnosti te teme, što je mene jako iznenadilo zato što pored naše predstave, jer naša predstava se bavi zatvorenicama u kaznenom zatvoru u Požarevcu. Ja, osim predstave Trpele u Beogradskom dramskom pozorištu Milana De Polo, ne znam da se neki dramski komad bavi sudbinama žena u zatvoru, ženskom zatvoru. Nasilje u porodici, da, verovatno je prisutno, opet ja kažem u dramskom pismu, savremenom, ja sad ne mogu da vam kažem baš kao konkretni neki primer, ali možemo pričamo i u istoriji. Mi imamo Pokondiranu tikvu koja zapravo u suštini je priča o nasilju nad ženama, koja kasnije proizvede šta proizvede. Ali mislim da ta tema nikad nije dovoljno obrađena. Mislim, zato što je sve prisutna. Mi smo imali slučaj da je zato što je Aleksija koprodukcija sa Novim Sadom, Gradom kulture, a i Sterinim pozorijem. Mi smo imali sad premijeru u Novom Sadu i bukvalno na dan igranja se desio neki incident koji smo mi naravno vidjeli na nekim portalima, gde je jedna žena napadnuta u svom dvorištu od strane svog supružnika. Neko to snimio, to je postalo viralno. Tako da, eto, ako me pitate da li je sve opšte prisutno i dovoljno obrađena, mislim da ne. Mislim da to mora da bude prisutno i da mora o tome se priča. Eto, kada sam već pomenula institucionalna pozorišta i repertoar njihov, ne mogu da te ne pitam i o pozorištu grada u kojem si svoje prve korake napravio. I osvrnut ću se na intervju, to je bio prvi intervju zapravo objavljen na portalu Slobodna reč. Zaista, da. Krajem aprila 2020. godine, znači pre 2 godine. Tada smo razgovarali o radu Vranjskog pozorišta od otvaranja krajem 2019. od otvaranja nove zgrade, zapravo do perioda pre epidemije i tada taj period je bio kratak da bi se nešto detaljno komentarisao rad i utisci koje si imao tada. Ali evo, citirat ću deo iz tog intervjua. Važno je da se iskoriste svi resursi koji čine pozorište funkcionalnim, mislim na podmlađivanje ansambla, marketing stručnjake, PR službu, jer danas imate platforme na kojima možete da stvarate novu publiku, ali za to su vam potrebni stručni ljudi. Tu dolazimo do mog ključnog saveta koji se odnosi na sve, ne samo na pozorište, struku stručnjacima. Eto, sada je već prošlo skoro 3 godine od otvaranja nove zgrade, 2 godine od tog intervjua. Kakvi su sada utisci o radu nakon ovog perioda i da li je poruka kolegama ostala ista? Poruka svakako ostala ista. Mislim da je sad lopta na terenu pozorišta, zato što od trenutka od kad sam ja upisao akademiju, što je bilo davne 2012. godine, je plejada nekih mladih ljudi završila pozorišne akademije po Srbiji iz Vranja, tako da pričam o svim sektorima. Ne pričam samo o glumcima, već ima tu i mladih reditelja, i pisaca, i producenata i mislim da je sad, kažem, lopta na terenu pozorišta da pozorište nešto preduzme. Ja sad ne mogu da pričam jer nisam u toj vrsti komunikacije s pozorištem, da li oni imaju neku ideju. Ja se nadam da imaju i nadam se da su svesni da je to zapravo jedna, kako se zove, investicija koja će zapravo pozorište na duže staze da održi. Jer vi ste imali jedno od najvećih uspeha pozorišta u Vranju, ako sad računamo festivale, a to je naš kao najveći domaći festival Sterino pozorje, jesu bili u periodu kad pozorište nije imalo zgradu. I ja mislim da je to, znate kad nemate dom, pa svim svojim snagama i umetničkim radite za tu predstavu da bude najbolja i tu su ti neki rezultati u tim stvarno neprofesionalnim, neljudskim okolnostima dolazili do izražaja i moj strah je bio da onog trenutka kad se pozorište osposobi i kad dobije, da će ta vrsta motivacije možda da utihne. Sad ja ne mogu da govorim jer nisam direktno involviran u produkciju pozorišta, ali, kažem, rezultati posle zgrade nekako nisu ekvivalent onome što je bilo što mi je žao, ali mislim da ima vremena, mislim da su tek na početku i stvarno i dalje moja poruka je da struka stručnjacima, a sad već stvarno postoji ozbiljna grupa ljudi koja može da sve to osposobi.
Pošto imamo još malo vremena, iskoristit ću to vreme da vas pitam ono što inače volim da pitam sve svoje sagovornike. Šta je za vas sloboda i u kojim situacijama se u Srbiji ne osjećate slobodno? Da. Pa, sad kao kad bi nešto ovako generalno govorio o slobodi, jeste da vi imate priliku da se izražavate na svim nivoima bez da povređujete prava određenih i grupa i manjina. Mislim da bi to bilo sloboda, da imate potpuno, kako kažem, na svim aspektima, pričam sad i privatnim i profesionalnim, da ispoljite sebe. A ako vam se to uskraćuje, a mislim da postoje manjine u Srbiji kojima se to uskraćuje, onda ja detektujem problem i eto, na primjer, to su možda neke prilike gde se ja ne osjećam slobodno. U smislu, ako ja ne mogu da ispoljim svoj emotivni život i da budem otvoren sa tim, mislim da je to, tu detektujem problem i mislim da o tome moramo mnogo da govorimo, pogotovo ako imamo na papiru barem premijerku koja je pripadnica jedne manjine. Mislim da baš zbog toga što imamo na tako visokoj poziciji, na tako visokoj funkciji osobu koja je pripadnik manjine, mislim da rezultat nije dovoljno veliki što se možda očekuje od nekog ko je na takvoj poziciji. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. I srećno sa novim projektom. Hvala. Hvala i vama. Ovo je bio briefing.